To je frizirana mašina. Kontra. Konji glupi. Bež odatle, bubulj. Ne može više da. Ne može da kupa svoje rike. Luka, jebat ću ti. A, bog te jebo, gledaj sad ovo. Snimi neđine, ona sve. Evo ga, Luka! Ljubo, rekao je gdje neki na uliku, da rekao. Sve sam objasnio. Ništa.